Digitalizacijom kulturnog nasleđa obezbeđuje se dugotrajno čuvanje, promocija, stvaranje nove i dopuna dokumentacije. U Istorijskom arhivu u Pirotu do sada je digitalizovano nekoliko fondova. Do sada smo mikrofilmovali i digitalizovali nekoliko fondova. Najpre fond Ćelimarske zadruge, koja je jedan od najznačajnijih fondova u našem arhivu. Fond matičnih knjiga rođenih, venčanih i umrlih u dva navrata, i 2018. i 2016. Onda smo imali 2017. Pirotsko električno industrijsko društvo i takođe mikrofilmovanje jedan deo udruženja Zanatlija Esnaf, a za drugi deo fonda konkurisat ćemo ove godine. Digitalizacija je u toku i u Muzeju Ponišavlja. Radi se u programu IMUS koji je izradio tim Istorijskog muzeja Srbije. Počeli smo sa digitalizacijom najvažnijih predmeta kao što su zbirke ćilima, arheologija, istorija, oružje i tako dalje. I sada smo na nekih 10%, znači ako je prioritet bio tih 3000, mi smo oko 300 predmeta već za nekih 2 meseca digitalizovali. U planu je digitalizacija čak 33 zbirki sa više od 3000 predmeta, ali naravno ta digitalizacija tih predmeta ne znači samo digitalizacija postojećih, već i uvođenje nekih pojedinih predmeta koji nisu upisani, tačnije nisu evidentirani. Knjige u digitalnom obliku danas više i nisu novina, ali je digitalizacija fonda i za biblioteke i tekako obiman i zahtevan posao. Narodna biblioteka Pirot je sa digitalizacijom počela još pre 10 godina, a osim ministarstva podršku su imali i od lokalne samouprave. Naravno da je prioritet bio digitalizacija zavičajnog fonda. Digitalizovali smo najpre monografske publikacije, odnosno knjige, serijske publikacije, ali i bogatu neknjižnu građu. Može se reći da smo mi 90% neknjižne građe digitalizovali. Tu spadaju fotografije, razglednice, pozivnice, plakati, isečci iz novina vezane za pirotski kraj, geografske karte, planovi grada, katalozi izložbi. Pre par meseci dobili smo i najnoviji skener sa pokretnom glavom koji se koristi znači, za digitalizaciju neke osetljive starije građe. Ukoliko je građa nekog novijeg datuma, traži se saglasnost autora da bi se ta građa postavila na sajt. Građa se digitalizuje ovde u Narodnoj biblioteci Pirot, to skladištimo ovde u lokalnim računarima, a nakon toga se diskovima šalje Narodnoj biblioteci Srbije. Digitalizacijom je predviđeno i umrežavanje ustanova, te će tako kroz jedinstvene sisteme biti umreženi arhivi, muzeji, zavodi i biblioteke. Zaposleni u ustanovama kulture kažu da im podrška ministarstva veoma znači i dodaju da će ustanove i dalje konkurisati za sredstva u okviru aktuelnih konkursa ministarstva. Ovogodišnji konkurs za digitalizaciju kulturnog nasleđa otvoren je do 11. februara.